Benjamin Jean, ajmo D4. Skakač F3. Aha, vidi. Ajmo skakač C3 da vidim šta će. Mijenja, onda idem u takozvani Joe Bava sistem. Ali možda ću ja to dama D2. I sad lovac H6. Odmah mijenjam ovog lovca. I onda se dosta mijenja pozicija. Sada sad ću igrati. Pa da igram H3. To ovo uzmem. Pa dođem tu. I sada, kako bi se to moglo dalje? Moram vidjeti nešto. To, bogati. To. I sada, znači, prijeti uzeti ovoga. Prijeti li meni uzeti ovog? A ja ću igrati uzeti. Pa ću sada igrati ovaj potez. Ovaj potez igram. Ako bi uzeo dame F5, to je neka indirektna ovako obrana. Ništa nije to posebno, ali... malo tu ja kompliciram nešto kao. Malo komplike. Da vidimo kako što ići sada. Na dama A5 mi je kritično, ne znam šta ću igrati. Dama A5. Da li A3, onda ako uzme ovog. Dama F4. Aha. Dobro, ja ću igrati... Da li mogu igrati ovaj... Što da igram ovaj potez? Ima G5. Treba igrati G5 i onda gubim figuru. Ovako, sad ćemo se malo navlačiti. Ja bar tako mislim. Sad ćemo F3, ako on ne bi uzeo, uzet ću F. I onda F3 topane liniju. Mogu vam to puno bolje, ali dobro. Sve je to borba. Sad sam uspriječio malo E5 i sada ću još F3 da mu ovog maknem i onda će biti lijepo za mene. Ovako. Aha. Znači sada bi ja ovaj... Mislim, ja možda mogu ovo igrati, pa da vidiš. Baš zgodno, igram ovo i uzmem nešto tamo. Osjetio sam ja da kad se promijene dame, da je to onda moju korist. Dakle, više na osjećaj nego li ovaj... Tu ću imati 3-2, eventualno kad to uzmem, ako ću valjda ću uzeti, ne vidim baš neka rješenja za njega. Aha, dobro, uzmemo to. Uzmemo to i sad
Dobro, tu bi ja mogao možda i ovako. Samo malo. On će skakača na F5 dovesti. A ja bi mogao to možda igrati ovako. Pa sad na skakač F5, a to, o, sinko moje. To pa onda to. Sad ću ga pritiskati malo na E7. Malo pritiskanac. Malo pritiskanac i onda top D6. Top E6. Pa H4, H5, da se ovo nešto otvori. Tako, bit će tu. Bit će tu svega. Dobro, ajmo sada to ovako. Pazi, ali ja ne, sinko moj, ja ti nešto prijetim. Sinko moj, ili ti moj sinko. O, vidi. Ajde F5 da mu ovog zafiksiramo malo, ovako. Pravimo sad malo ovako. Pravimo malo šah. Da mu uzmem ovoga i zaglupiram topa ili da uđemo 2, 4, 6, 7, 2, 4, pa ajde, valjda će biti dosta ovih tri pišaka više. Ajmo, sad moram tu nešto ja izvesti. Kako moram C3 igrati kako sam ja isto Konjoslava. Ajde ovako prije. Pa sad ćemo toga uzeti. Ajde Volusino, predaj to. Da. Dobre, ajde, jedna pobjeda više, nije loše. A šta da se kaže, tehnička pozicija, nije on tu da se toga razumio. Ok, evo, izvinjavamo se za ono. Idemo dalje. Pa ništa, ja se zahvaljam na praćenju vas koji ste tu. Drago mi je da ovako tu i tamo čujem neki komentar, šta vam se sviđa, šta vam se ne sviđa. Ja vas nastojim učiti kako se razmišlja u šahu. Ono, kad ja nešto kažem, znači gdje ću prebaciti figuru, nadam se da to usvajate, da je to je korisno, to su dobre stvari. Evo ovdje sad u ovom trenutku konjem nema baš gdje i takve stvari. Ok, pozdravljam vas do iduće partije, doviđenja.